a mi vam predstavljamo trećeg takmičara za večeras. U pitanju je Nemanja Mijatović, rođen 30. popularni. Pa želeo bi normalno, pa ne bi želeo, Željko je postigo to što je postigo, i Vuntra je popularan, tako da. U redu, znači ti sanjaš da postaneš popularan. Tači. Ok, šta večeras pevaš? Pevat ću od Sergeja Ćetkovića, Nazovi me. Ok, Nazovi me kad postaneš popularan, važi? Važi. Noćas me svi na tebe podsete pogledima, moju bol osete čutima, znam da tjebe ne zemi. Mrzim što svi za tebe pitaju za usana, tugu mi pričaju uvek da si tu kao nekad kolani. Ja, slome me pitanja, gdje li si sad? U zalud pitanja čutima znam da sada smo sami. Nazovi me i da si još dobro to mi javi. Ja nemam kud, ti samo si tu u mojoj glavi, to spas. Nazovi me, bez sebe su dugi ovi dani, jer kao mu, ja živim za nas. Nazovi me, i da si još dobro to mi javi. Ja nemam kud, ti stalo si tu u mojoj glavi, ko spas. Nazovi me, bez tebe su dugi ovi dani, jer kao luk, ja živim za nas, za nas. Hvala, hvala. Preživao si ovaj najteži deo, sada ostaje da čujemo šta žiri misli, možda i to čak najteži deo, vidjet ćemo. Cveta, izvoli. Verujem da ćeš moći Kaju da nazoveš u jednom trenutku, a do tada nastavi da radiš na sebi. Eto, tako misli Cveta, Banem. Nemanja, dobro, intonativno, trena te progutala potpuno, ali si dobro pevač, to se čuje i trema nije uspela to da sakrije, bar od mene. Hvala te. Hvala Baretu, Željko. Ti si muzičar, jel? Da. Ideš u muzičku školu neko, jel? Završio sam srednju muzičku u Stankoviću. Aha, super, odlično. Ono što se da ti kažem da to što se uči u muzičkoj školi i ovaj posao nije baš povezana naš puno i treba će ti puno tog iskustva, bilo bi lepo da nastupaš negde, da malo učiš taj odnos sa publikom i tako dalje. To ti je ono, po meni, što ti tiče pevanja, sve super, samo malo to mi je, neko si vrtao glavu levo, desno, ono, ne znaš u koga da gledaš, znaš, pošto su podržali su te ljudi, očigledno, mislim, tako da, eto, samo to malo, probaj da nastupaš sa nekim malo i to je to, eto. Hvala. Hvala žiriju. Nemanja, eto ti poslušaj savete koje ti je dao naš žiri i naravno nemoj da zaboraviš na mene i da me nazoveš jednog dana. U redu.